Dobar dan. Dobar dan. Jeste se naspavali? Jesmo. Pravila su sljedeća. Maja ništa ne nosi, sluge nose. Okej. Maja ide ovako sa mnom. Pa ti još dve devojke. Jel krećemo? Krećemo. Ajmo. Srećno. Hvala. Hvala. Šeći. Dođi sve da mi doneši. Da sam izabrala najbolje sluge, jer ćemo se truditi, ostali smo stvarno bez hrane da donesemo sve što može. Najbitnije je da vi racionalno trošite hranu. Ja sam vidio pre neki dan bacili ste punu tacnu krompira. Jeste. To ne sme da se radi. Morate racionalno, znači da spremate hranu, da trošite. Izvoli Majo. Hvala, dobar dan. Dobro jutro, nije dobar dan. Dobar dan, možemo... Kafa, Majo. Da vam kažemo da ovog puta imamo nešto novo na tržištu, a to je Dobro jutro kafa koja bude sva vaša čula. Mi smo novi na tržištu, postojimo od 2013. godine i nalazimo se u Veterniku. I u ponudi imamo dve varijante, imamo klasik i light varijanta. Za vas smo danas pripremili klasik. Mi vama kafu, vi nama da vidimo... Da, ali jeste nam skuvali kafu da popiju. A to morate tek da se iznenadite kako je dobra kafa. Možemo da vam ponudimo za kafu, recimo... ovu divnu ikebanu koju su spremale devojke. Ajde, stavi je. Ovako. Na sto. I da vidim koliko kafe možemo da dobijemo za nju. Za ovo? Pa jedno pola kilograma. Pola kilograma. Pa malo. Pa 600 grama. 600 grama. Pola kilograma. 600 grama. To je za to sad. Imate li još nešto da date ovom dečku ovde lepo? Mene neko kruniše stanije, to mi je životna želja. Jao. Da budem kratka. Evo. Čekaj. Slušaj, ako te slučajno poljubim, celu tezu daješ. Ali morate staviti koliko dobijamo za ovo. E, da. Za to ćeš dobiti džezvu, dobit ćeš dve šoljice, dobit ćeš... Dosta. Gazderite da ga krunišem. Može, ali poljubac... Čekaj, samo... Na. I poljubac. Može? Zahvaljujem. Celu tezu treba da ja bi njoj sve dao i kola kojima sam došao. Sad imate zadatak, znamo da je... Kristijan povređen, ali... Ali da vidimo snagu i izdrživost Kristijane. Samo pet sklepova sa Stanijom na leđima, a da Stanija peva za svako jutro kafa Dobro jutro. Bravo! I sada Stanija za svako jutro kafa Dobro jutro. Bravo, nije mogla od uzbuđenja. Stanija nije mogla da progovori... Popio Dobro jutro kafa. Stanija nije mogla da progovori od uzbuđenja i nemojte, mislim, maltretirati što se toga tiče. Ovako, ja mislim da sam izabrala najbolje sluge. Najsnažnije i najlepše. Hvala. Samo to za sve ove sklekove. I drugu, i drugu, i drugu. Pa mora i drugu, pa mora. Daj sve. U, Umbrella, pa dobar dan, Umbrella. Dobar dan, pa kako ste? Dobro, kako ste? Dobro, dobrodošli na Umbrella štan. Jeste videli našu maskoticu, Umbrella? Da. Evo ga. Ćao, Umbrella. Ćao, maskotice. Za početak, jedna bitna informacija za sve korisnike elektronskih cigareta. To je nešto što je otprilike pre 10 dana sledilo iz Britanskog ministarstva zdravlja, kao jedna od najrelevantnijih evropskih zdravstvenih institucija, da su elektronske cigarete za čak 95% zdravija alternativu u odnosu na prave cigarete. A jedina prava i proverena elektronska cigareta koja koristi jedine klinički ispitane tečnosti na svetu je... Umbrella. Umbrella, tako je. Za to ćemo dati, evo Kristijan je prvi to rekao, za to ćemo dati malo ovih oka elektronskih cigareta, to smo videli da se koristi na farmi. Evo ga, to ćemo dati za tu hokicu, ali jeste vam li vidite nama? Jesmo, naravno da jesmo. Koliko možete da dobijem velice? Prihvata. A jednog dana mogu da dođem i da vam ispravim to i da ofarbam i da to bude mnogo bolje. Šta mogu ja da uradim da dobijem ovu pink, da mi se slaže sa čizmom? Pa sad ne znam, sada stavljate u neku situaciju. Dobro, možete da vas poljubi. Naravno. Kako ne bi mogu? Za poljubac za stari, može, nije problem. Filmski. Znači, za stari... Ja sam mislila poljubac u usta. Evo, izvolim. Poljubac u obraz je malo. A sad ćemo za kozmetiku da krenemo. Umbrella je proširila svoj asortiman ekskluzivnom kozmetikom vrhunskog kvaliteta.
U ponudi imamo srebrnu ambrelinu antibakterijsku rukavicu za skidanje šminke, koja deli u tri faze. Skida šminku, dubinski čisti pore i što je za farmere, naravno, žensku populaciju na farmi najbitnije, da stvara tu zaštitu srebrnu protiv nečistoće i mikroorganizama. U ponudi imamo još i ambrelinu silver kremu koja ima 11 plus aktiv formulu. To je jedinstvena krema na tržištu zato što ima više od 11 aktivnih supstancije u sebi, između ostalog što je najbitnije da ima hialuron, koenzim Q10 i srebro. Znači kreme, ne možemo da ima 5 dama kremu, a 5 dama ne. Putem. Dogovorit ćemo se za sledeći put. Dobro, to hvala vam, lepo je to to. Hvala vam. Ajmo, pokupite to sve. E, do sad šta je bilo, bilo. Ovde mora da budete sposobni da pokupite ovo sve za vaše kuće. Dobar dan. Kako smo? Dobar dan. Jeste pripremili za naše pijačare? Čekaj, a samo da vas pitam, jeste vi halili? Meni je Mica Tropizaljka rekla da ste vi halili, ja sam tražila halila na pijacu. Dobro. A vi ste halili, okej. Okay, ajde, halile. Izvolite, vama nešto treba od nas. Sve nam treba, sve nam treba, apsolutno sve. Prvo mi za vas. Ajde, do sada smo imali tačke. Pa da, imate puno kutiju, bre, dajte ovo sve. Evo ovako, imamo zvečku koju spremio Vlada Stanojević. I šta će dobijete za zvečku sada? Za zvečku. Šta? Paprike. Može. Ali možemo sve ove paprike. Ne, ne, svakom po dve od vas. To samo toliko paprika, za zvečku. Jedna crvena, jedna zelena. Pa popusti malo, pa nemoj da zatežeš baš na početku toliko. Ajde, može paprike. Paprike nosimo. Džak, za paprike, molit ću lepo. Pa evo da vidimo šta možemo da dobijemo. Ovde su potpisi svih farmera. I baš je onako dobar poklon za kuću. Ajde, može banane za to pošto stvarno? Može. Nosimo kupljene banane. Banane kupljene. Bravo, idemo dalje. Poljubac Kristijana za sve te... Ajde, za svo ulje. Gledajte se da ovo, opala, Bravo! Pokupi ulje Kristijane. Ja mislim da su zaslužili. Ja mislim da su zaslužili. Pokupi ulje Kristijane. Pa to je zagrljaj Herkulesa, molim vas. To se jedno... Daj, Džak, vamo. Ovdje imamo lentu naše mis Parme, Tamare. I imamo nje donji veš, evo, otpuno. Pa, vidi koliko vredi, ne znam, razvojim se. Neće da preteruješ. Zato moraš dobro da se otvoriš za te gaći. Šta ona da, to je? A ti traži šta će da ti da. Ajde, možemo da dobijemo jaje. Ne može. Zašto? Sa bakijevom... Ma jaja, pa jaja. Čekajte, ne date nam jaja, ne date nam kobasicu, moramo da trgujemo. Maja, šta je dobro onako za dobar glas, da bi se nešto kvalitetno otvorilo? Pa jaja. Jaja? Jaja. Pa šta da se radi s njima, kako? Pa ništa, piju se na živo, ja u to... Da, ja u to ne verujem, ali trebaju nam jaja za kolač. Pa evo za svakog pojeno da vidimo kako to izgleda. Ne patim ja to, ja ne koristim to. Pa onda vam meso i jaja ne trebaju? Trebaju nam za kolače, nema šanse, znači da ja popijem jaj na živo, ne. Hoćeš da vidiš kako ja to radim? Neće ni stani, ajde, hoću da vidim ti kako. Sad još dam dve i... Bravo! A daj, možemo na drugi način da vam pevamo, igramo, evo skinut ću majicu. Pa to ćeš posle majicu. Ne, zašto da skinete majicu, ona samo ga guci. Baš dobro izgleda i da može da vam poklonim. Ajde. Evo sad se... Evo ih koliko sam ja jaja ovaj pojela. Ajde, ajde. A još gore, još gore idi. Još gore, samo gutaj. Da ne padneš. Gutaj, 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 progutaj. Gutaj, gutaj, gotovo, progutaj. Samo progutaj. Progutala. Ajde. Progutaj. Pa gotovo. Jedno si primila. Bravo, gotovo. Primila jaje. Danija primila jaje, samo Maja još da primila. Ja mogu da pevam i mogu da podelim kalela. Samo sam htjela nešto da vam kažem. Ja, popiješ jaje, nosite sve. Okej. Okay. Ajde. Odmah, nemoj slučajno da vratiš kolač. Nemoj da ga zaustavljaš u grkljenu kad osjetiš u... Ajde, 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 ajde! Bravo! Bravo! Ajde, ajde, gutaj! Bravo, gutaj, bravo! Pojela i Maja jaje! Nosimo sve. Sve nosite, svaka čast. I vraćamo im stvari. Čuti. Sve im ostavi to. Šešir ostaje. Ajde sad, Kristijane, pakuj robu. Osim da nas naučite, brate, igre ovdje. To ostavite. Jel da treba nam jednim jajem? Dovesite nam sledeći put žive palkove.
Thank you.